Ja sam jedno malo izraženje, mali veliki čovjek, a kako da ga najavim, najmlađi srpski komičar, najmlađi srpska radio zvezda, Mali Marko. Dođi. Verovatno se sad vi pitate kako je moguće da smo na ovakvom večer dobili dete. Kako sad dete sluša sve ovakve stvari, on ima magičnu kapu. I on ne čuje ništa što sam mi do sad pričali. On će čuti samo sebe i onda vraća kapu natrag. Ako ima nekog iz NGO sektora, to ćemo da testiramo. Ja ću da dreknem, ako on čuje, tu mesecite. Šta da je? Deda Mraz ne postoji! Dobio si kec iz fizike. Pokvario si sa iPhone. Mali Marko za vas. Uživajte. Dobroveče. Moje ime je Marko Darabaš ili bolje poznati kao Mali Marko sa Radija S. Kako ste vi? Dobro, odlično. Inače, ja sam sad krenuo u 5. razred osnovne škole. Imam mnogo više predmeta i obaveza. I ti nastavnici mi stalno pričaju neke nebuloze i čudne stvari. Eto, recimo, nastavnica muzičkog mi kaže da je Beethoven bio lud, a bavio se muzikom. Nisam znao da su tada postojale zvezde granda. Također, ta nastavnica mi priča da je Mozart postao slavan još u 5. godini svog života. Ako je bio toliko slavan, zašto je morao da otvori kladionicu? Nastavnik matematike nam je rekao da sljedećeg časa vadimo korenje. Kad sam ja došao u gumenjacima sa motikom, poslao me kod direktora. A tek srpski. Rekao sam tati da treba da me nauči neku epsku pesmicu. A on čim je čuo reč eps, odmah mu je pozdravo. Kad je tata došao sebi, rekao je da je struje na rate. A ja sam rekao učiteljici da ću da naučim pesmicu na rate. Ona je meni rekla da će da mi daje jedinicu, ali ne na rate, nego godinu. Jeste li vi dobili na SMS poruke, javi mi se odmah? Moj deda je dobio 3 takve poruke. Odmah mi odgovorio na sve 3. Kaže da je jeftino prošao je, kada odgovara na batine poruke ispunjeni duhu skupu. Tata kaže da te poruke sigurno šalje neka ženska osoba, jer jedino one mogu tako lako da izvuku pare iz novčanika. Meni to nije jasno, ali tata je odgovorio na sve i ništa nije dobio sam većeg računa. Moram da vam priznam da je to odraslo uopšte ne razumijem. Sad smeš ovo, sad ne smeš. I eto recimo da pre samo par godina oni su se oduševljavali kad ja podrignem, a sad kad podrignem onda me grde. I eto samo još dok sam bio mali, kad ja komšijama kažem neku psovku, oni se svi smeju i govore kako sam na sladak ovo. A sad kad opsujem idem u sobu te kada. Ali inače najčudnija osoba je naša komšinica Ivana. Ona čim ode na more pita gde je solar. Ona se toliko plaši sunca da od zaštitnih faktora koristi čak i pancije. Da Ivana nikad ne ide na onu plažu gde mi idemo, nego na, kako se zove više, humorističku valjda. Ja ne znam koja je to plaža, znala je neko da mi objasni. Mislim da vidim. A nisi siguran. U svakom slučaju ja sam pitao Ivanu da me odvede na tu plažu, ali ona je rekla da nisam adekvatno obučen. I za kraj nešto pametno. Fudbal, muškarci znaju zašto, šoping, žene znaju zašto, cucle, bebe znaju zašto, zvezde granda, niko ne zna zašto.